Krovna objekt u vrtiće Miša Cvijović prošle zime naneo je velike probleme ovoj dečijoj ustanovi. Kako bi deci obezbedili bezbedni i sigurni boravak u vrtiću, urađen je projekat za rekonstrukciju postojećeg ravnog krova i nadgradnju još dve prostorije. Vrednost ovog projekta iznosi oko 7 miliona dinara. Uradili smo projekat za nadgradnju još dve prostorije na ovom objektu i pokrivanje celokupnog objekta. Kako kaže inženjer arhitekture Iglica, to je nekakav skriveni krov koji se s ulice neće tek tako primetiti, ali imaće onu funkciju zaštite, znači te ravne površine. Pa da kažem da roditelji većinom žele ovde da upišu svoju djecu i da nam tog prostora baš nedostaje, naročito za uzrast jaslini od jedne godine do tri godine. Obzirom na to da u sklopu vrtića Miša Cvijović aktivno rade četiri objekta, direktor vrtića Hule Kajević će nastojati da u narednom periodu stvori što bolje uslove za rad u sva četiri objekta, kako bi se mališani Prijepolja tokom bora